Dobar dan vam želim, poštovani gledaoci. Nemojte da se plašite, ovo sad što je hladno, pa to je zbog toga što je jesen. Moramo se navići na to. Međutim, meteorolozi kažu da je ovo samo trenutno ovakvo vreme i da će biti još sunca, naravno da će biti i miholjskog leta. Mi vam u ovom trenutku nudimo malo toplote i malo porodične atmosfere u želji da prebrodite ovakvu hladnoću. Danas ću vam govoriti o deci najpre, a ko bolje zagreje srce od dece. Naime, najavit ćemo Dečiju nedelju koja je početkom oktobra od 1. do 7. i čućete šta je sve pripremljeno. Vidjet ćete i decu u selu Gnjilan, to je istureno odeljenje osnovne škole Vuk Karadžić. Mnogo im je lepa škola i uživaju tamo. Doduše ima ih samo 20-ak, nekada ih je bilo 70, to nekada znači pre 6-7 godina, ne tako davno. Govorit ćemo i o novoj knjizi Bore Kostića Desimir Petrović, Život i delo vizionara i graditelja. Čućete kako je to bilo onih 80. godina i kako se tada stvarao Pirot. Čućete i to kako su naši folklorci učestvovali na međunarodnom festivalu, prvom u Lisabonu u Portugaliji. Eto, jedno fino putovanje, nadam se, za sve nas. Za početak, najpre, lepa muzička numera. Sednica gradskog veća zakazana je za četvrtak 27. septembra od 10 sati, dok će sednica Skupštine grada biti održana u petak 28. septembra od 10 sati. Na dnevnom redu, između ostalo, biće izveštaj o izvršenju budžeta grada za prvih 6 meseci ove godine. A znate i sami da Ministarstvo omladine sprovodi program Mladi su zakon. Konkurs je otvoren, a Centar za razvoj građanskog društva Protekta iz Niša i Udruženje građana Vizija iz Pirota, Resurs centar Pirotskog i Nišavskog okruga, predstavit će ovaj konkurs za finansiranje omladinskih volonterskih projekata u okviru, dakle, programa Mladi su zakon. Ovaj program podržan je od strane Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. Inače, ove godine fokus programa je na podršci omladinskim projektima koji imaju za cilj podsticanje volonterizma i aktivizma mladih koji će doprineti pozitivnim promjenama u lokalnoj zajednici. Program je usmeren ka formalnim i neformalnim udruženjima mladih na teritoriji Nišavskog i Pirotskog okruga koji su članovi i koji su uzrasta od 15 do 30 godina. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić sa saradnicima juče je obišao završetak radova na asfaltiranju Takovske ulice. Zbog asfaltiranja ove ulice juče je bio zatvoren za saobraćaj ovaj deo grada, ali da pogledamo kako je to sve juče izgledalo i šta je novo rekao gradonačelnik. Danas su radove na asfaltiranju Takovske ulice, jedne od prometnijih ulica u gradu, obišli Vladan Vasić, gradonačelnik Pirota sa saradnicima i Slaviša Svilarov, direktor javnog preduzeća za planiranje i izgradnju. Radovi su počeli pre nešto više od mesec dana i u finalnoj su fazi. Ovde smo promenili trotoare i na levoj i na desnoj strani, sada se menja kompletno i kolovoz, a polako se priprema i uređenje još zahtevnije po meni ulice 7. jula. Za nekoliko dana će biti javna nabavka. Vidjet ćemo, dobro ćemo vagati da li da uđemo u posao u ulici 7. jul do kraja ove godine ili ćemo to ostaviti za narednu godinu, ali uglavnom ugovorit ćemo radove. Ovde je vrednost radova negde oko 10 miliona dinara. Tu negde u susedstvu u ulici Svetozara Markovića smo tokom leta asfaltirali. Ovo što je možda bitno za ljude koji ovde stanuju, ovo ima dosta zgrada, da smo ušli u projektnu dokumentaciju, odnosno da projektujemo uređenje dvorišta zgrada. Govorimo o zgradama 7. jul i pozadina njihovog dvorišta koja izlazi tamo na Nišavski odred, a u nastavku ćemo se truditi da i nastavak ulice Takovske i ove zgrade koje sada ja gledam, to su nekadašnje znane prvomajske zgrade i zgrade preko puta tehničke i ekonomske škole, da i tu sredimo trotoare i dvorišta. To nam je plan za u buduće. Takovska ulica u potpunosti je rekonstruisana. Zamenjene su trotoari, a trenutno se radi na asfaltiranju kolovoza. Direktor javnog preduzeća za planiranje i izgradnju kaže da sve što su planirali realizuje se po planu. Ovo je druga faza uređenja
ovog dela ulice, radi se sada leva strana trotoara i kolovoz. Što se tiče samog trotoara, negde oko 700 kvadrata će, odnosno jeste pod bekatonom, urađeno je 12 parking mesta, predviđeno je desetak novih sadnih jami za drveće, dakle mnogo više nego što je bilo do sada, veći broj parking mesta nego što je bilo do sada. Što se tiče kolovoza, dužina kolovoza je negde oko 240 metara, trenutno se radi nulti sloj asfalta, sutra bi trebalo da usledi završni sloj asfalta, AB11 debljine 4 cm, negde oko 2000 kvadrata kolovoza će biti pod asfaltom i očekujem da, kažem, danas i sutra ovi radovi budu prevršeni u roku i na kvalitetan način, kao što je uglavnom bilo ovaj do sada tokom građevinske sezone. Izvođač je firma Trace, a vrednost radova je konkretno za ovu fazu negde oko 7,8 miliona dinara sa PDV-om, a ukupno, dakle, sa prvom fazom, kao što je rečeno, negde oko 10 miliona dinara. Pored Takovske ulice radi se na više mesta. Ove godine gradska uprava je iz budžeta grada izdvojila oko 2 miliona evra za putnu infrastrukturu. Crveni krst Pirot u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša danas organizuje još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će biti održana u Jevrejskoj ulici od 9 do 16 sati. Tehnička škola Pirot u petak 28. septembra obeležava dan škole i 140 godina postojanja i rada. Tim povodom biće otvoreno 800 metara kvadratnih novo izgrađenog i adaptiranog prostora, a čije je radove finansiralo Ministarstvo prosvete. Od 1. do 7. oktobra tradicionalno će biti održana Dečija nedelja. Aktivnosti i priprema organizacije Prijatelja dece zajedno sa školama, vrtićima i svima onima koji vode brigu o deci. Sve ovo je deo lokalnog plana akcije za decu grada Pirota. Da pogledamo. Pod sloganom Moje je pravo da živim srećno i zdravo za odrastanje bez nasilja, ove godine će od 1. do 7. oktobra biti održana Dečija nedelja. Učestvuju sve obrazovne ustanove u Pirotu. Program aktivnosti za vreme trajanja Dečije nedelje u 2018. godini realizuje Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja u saradnji sa organizacijom Prijatelji dece Srbije i mrežom organizacija Prijatelja dece na teritoriji cele Republike, uz podršku drugih udruženja građana, vaspitno-obrazovnih i kulturnih institucija, uglednih pojedinaca. Iza svega ovoga stoji i grad Pirot. Sve aktivnosti su vezane za radionice koje će podstaći saradničke odnose među decom, neke lepe gestove, da kažemo, deca će imati radionicu u tom pravcu gde će moći da razviju neke svoje veštine komunikacije među sobom i koje vode u pravcu ne nasilja, da kažemo, već jedne lepe saradnje i druženja i takođe koje stvaraju prijatnu i zdravu atmosferu i za rast i za razvoj same dece. U osnovnoj školi Dušan Radović biće realizovano nekoliko likovnih radionica. Drugarstvo bez nasilja razigrana jesen. U utorak u osnovnoj školi Sveti Sava radionica Želim da ti poklonim. Od srca srcu drug drugu. U školi Vuk Karadžić će raditi na temu Mi smo srećna deca. Slično će biti i u školi Mladost. Sportom protiv nasilja borit će se u osnovnoj školi 8. septembar. U predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj imaće brojne aktivnosti vezane za timske i fair play igre i ekološke aktivnosti. Visoka škola strukovnih studija za obrazovanje vaspitača realizovat će likovnu radionicu Krugovi sreće. U sredu 26. septembra u galeriji Čedomir Krstić sa početkom u 18 sati biće održana promocija knjige Desimir Petrović, život i delo vizionara i graditelja, autora Bore Kostića. I pretpostavljam, poštovani gledalci, da ste navikli kada se govori o znamenitim ličnostima iz prošlih vremena, da je to sve potpisuje Bora Kostić. Mi ćemo danas govoriti o ovom novom izdanju, evo ga tu je kod mene. Nažalost,
Bora Kostić nije u mogućnosti da dođe, ima zdravstvenih problema, ali sa nama su Ivana Kostadinović, direktorka Istorijskog arhiva koji stoji iza ovog izdanja. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala. I sa nama je Nikola Božić, savremenik Desimira Petrovića i neko koji je, nadam se, svesrdno pomogao Čika Bori, kako ga mi zovemo, da ova knjiga ugleda svetlo dana. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala, tačno je to što ste rekli. Neko ko je zapisivao i rukom i bilo kako sećanja na one ljude sa kojima je radio i sarađivao. Pa ajte, Nikola, da mi kažete za početak, znaju Piroćanci ko je Desimir Petrović, neki više, neki manje, šta je uradio dok je bio predsjednik opštine onih 80. godina i pre 80. godina prošloga veka. Ja ću reći hidroelektrana Pirot, a vi ćete dodati šta još? Pa ima još mnogo toga šta da se doda, ima mnoge stvari. Pazite ovako, bez obzira što je Bora uložio puno rada i truda i mnoge te podatke ovde napisao, pisao, prikupljao i tako dalje, mnoge stvari normalno nisu ni objavljene. Ali ono što ste vi započeli sa hidroelektranom ima ono što svi znaju, znači što je nepoznato, što jedino što mladi ljudi treba to više da znaju, i svrha ove knjige je i u tom pravcu da praktično i mladi ljudi vide kakve smo ljude imali, stvaroce, entuzijaste, vizionare koji su osmišljavali ono što je potrebno za budućnost. Pored Doma kulture, pored robne kuće jedne, druge, pored hotela Pirot, najvažnijeg objekta u onom periodu, bolnice, koja je napravljena i postala jedan od najsavremenijih u Srbiji, gde su istinski razrešeni problemi ne samo Pirota, već su i Bela Palanka, i Babušce, i Dimitrovgrada, što i danas to važi. Onda most na Gazeli. Tazde ovako, ne može da se sve iskaže koliko je Desimir Petrović, taj čovek, koji je, ja ponekad kažem, možda to nije u redu, kažem, čudo čoveka, koji je istinski, znači, neumorno radio, koji je istinski stvarao. A mora da kažem i ovo, on je čovek interesantan po mnogim stvarima. Pazite ovako, njegov početak, počev od običnog policajca, običnog vatrogasca, saobraćajca, predsednika omladinskog aktiva u ratu, odlazak u partizane, načelnik odeljenja, rukovodilac odeljenja za opštu upravu, načelnik odeljenja i sekretarijata za društvene službe, za istarateljstva, pa onda preko predsjednika opštinske konferencije Cuvičkog saveza, došao do predsjednika opštine i na kraju, uz sve ove velike rezultate, normalno dogodilo se ono što je najvrednije, on odlazi u Beograd i u Beogradu u skupštini bude biran za predsjednika odbora za pravosuđe. U to vreme to je bila velika funkcija, to je bio veliki posao. On je tamo iskazao sebe kao velikog takođe znalca. On je inače, znate, po profesiji diplomirani pravnik i njemu je to bilo lako, ali do diplomiranog pravnika nije došao lako. Tu ćemo da stanemo. Hvala vam puno. Dakle, ovo je priča ne samo o onome šta je Pirot dobio, nego o tome da svaki čovek koji god pođe, odakle god pođe, a naš sagovornik, naš Desimir Petrović je pošao iz Bele, je li tako? Tako je. Dakle, svako može uspeti i doći do toga ako se školuje. Recite mi, Ivana, koliko toga je moglo da se nađe u arhivu kada je ova knjiga u pitanju i naravno sve one knjige koje je Bora Kostić do sada uradio, a koliko je to susret sa ljudima i zašto je značajno da arhiv stoji iza ovakvih izdanja? Istorijski arhiv u Pirotu, pored svoje osnovne delatnosti, ima i tu obavezu pred gradom i pred našim sugrađanima da objavljuju izdanja zavičajnih autora koja se tiču našeg grada i ljudi iz prošlosti našeg grada koji su na neki važan način, značajan način obeležili naš grad i ostavili trag. Eto, čuli ste, iskusniji i upućeniji od mene kažu da je Desimir Petrović jedan od najuspešnijih predsednika opštine i u tom smislu nismo se uopšte ni
razmišljali kada je Čika Bora došao i ponudio svoj rukopis. Na kraju krajeva to je bila naša i obaveza zato što je on u toku maja i juna meseca u našem arhivu istraživao građu, a što se tiče same arhivske građe, koristio je dokumentaciju, ali nije bilo mnogo, to odmah moram da kažem. Koristio je članke iz lokalnih listova Sloboda i drugih dnevnih listova i takođe i fotografije. Mislim da se najviše oslonio na sam dnevnik Desimira Petrovića, a to je razmišljanje nad rukopisima. Uvek će Istorijski arhiv podržati bilo koju i bilo čiju ideju zavičajnog autora da se vrati sećanje, da se osveže tragovi znamenitih ljudi iz naše prošlosti, iz odrastanja našeg grada, iz bilo koje oblasti, ne samo da je u pitanju politika, zdravstvo, prosveta i tako dalje. Ovo je 10. knjiga. 11. Ovo je 11. Čika Borina knjiga i ljudi koji prate njegov rad znaju da on je jedan vrlo predan čovek, marljiv, vredan čovek, pre svega čovek koji voli svoj grad i svoje sugrađane, jer da bi pisao o svome gradu čovek mora i da voli svoj grad. On je zaista jedan iskren pregalac u tom poslu i njegove knjige, pa i ova knjiga, nisu samo romansirane knjige, biografije ili o čemu je već pisao, pa tako i ova knjiga nije samo romansirana biografija Desimira Petrovića, već i zapravo zapis o jednom delu istorije našeg grada, o jednom delu odrastanja i razvoja našeg grada. Da li je to, Božiću, sticaj okolnosti koji se desio pa je baš Desimir Petrović mogao ovoliko toga da uradi? Da li to je istorijski trenutak ili je to, kako vi kažete, a Čika Bora potvrđuje, vizionar i graditelj? Dakle, koliko je on, a koliko je istorija u tom trenutku? I jedno i drugo. Da. Šta je sve sadržano u koricama knjiga? I jedno i drugo. Znate šta, može neko da ima puno para, ali da ne ume da ih iskoristi. Čuti, miruje, jer mu je dobro. A Bora Kostić je dobro to uradio, jer je i jednu i drugu stranu ovde nama pokazao, da tačno je to što ste vi rekli, bio je istorijski trenutak tada i moglo se. Ali neko mora da osmisli, neko mora da praktično predvidi šta je to što je moguće i šta može sve da se izvuče iz nemogućeg. Jer nije bilo lako obezbediti sve to, jer nisu mogle pare da legnu iz našeg budžeta. On je morao da trči, on je morao da juri, on je morao da obiđe sve funkcionere u Beogradu, republičke i tako dalje, i da maltene kleči i da moli da je Pirot objektivno prirodno područje, nerazvijeno područje i tako dalje, da je potrebna ova znači infrastruktura, da se bez njih ne može, da bi mogli još tada je govorio, jedino ko obezbedimo uslove života, jedino tada ćemo moći da zadržimo mlade ljude. Zmisli još kada je on to još pričao, a mi sada to jako sada razrađujemo i sada govorimo šta treba da uradimo. Meni se jako dopalo kada je on govorio na jednoj konferenciji Opštinskog Sviškog saveza kao predsjednika, on je bio predsjednik, znate, Sviškog saveza, i on kaže ovako, na selu nećemo zadržati ni jednog mladog čoveka ukoliko im ne napravimo ono što je osnovno za život svakog čoveka i dok ne obezbedimo uslove njima kao što ćemo obezbeđivati i što imamo u gradu. Znači, on mora da ima i struju, i vodu, i put, i sve ostalo što je potrebno. I još tada je govorio što mi se dopalo, ja sam to juče komentarisao, on je govorio, poljoprivrednike ćemo zadržati samo tada, ukoliko im obezbedimo, znači, i proizvodnju, ali i prodaju svojih proizvoda, da ima garanciju praktično da oni mogu opstanu. Nažalost, mi do danas taj problem nismo razrešili i naša se sela opraznila, a on je predvideo to, on je lično meni jednom rekao, kad sam isto bio to što je on bio pre toga, ja sam inače se sa njim dogovarao, razgovarao sa njim, savjetovao sam i ja slobodno mogu da kažem da je on jedan od učitelja mojih, od kojih sam ja učio, kako i na koji način raditi i stvariti. Tako je. On je upravo to. I ja, ako me to posle ne pitate da ne zaboravimo, govorio da jedino radom čovjek opstaje i dokazuje se. Bez rada nema ništa, bez stvaranja nema ništa, ostajemo praznih šaku. I to je istina. On je to dokazao u praksi.
jer sa svojim radom i upravo uradi ono o čemu smo do sada govorili i zato ćemo mi govoriti da je on skoro neponovljiv. Jedino što istinski mi nije, imali smo mi još predsjednike dobrih i tako dalje, ali je grad isto naš presrećan što i sadašnjeg gradonačelnika Vlasića imamo, koji nije svojom lepotom i svojim rečima i tako dalje, nego svojim radom, isto entuzijazmom, praktično uspeo da uradi ovo što je bilo neophodno, da grad napravi lepim, jedno od lepših gradova, i ja ne verujem da neko ima i lepši centar, gde je stvorio, znači, puno tih objekata i tako dalje, počev sa bazenom, sa sportskom halom, uređenjem grada, asfaltiranje ulice i tako dalje. Tako da bi se lično ja jako zadovoljavam time što i taj kontinuitet preko evo sada je gradonačelnika smo nastavili i zbog toga je možda Bora dobro to uradio, čak i fotografiju stavio u početku knjige, njih dvojice kao da, najuspešnijih i tako dalje. Imali smo predsjednik opštine, jednog gradonačelnika. Tako, imali smo mi još uspešne predsjednike i tako dalje, ali neki iz objektivnih razloga možda nisu ni mogli više, recimo ga, za vreme rata, sankcije i tako dalje. Tako da i to mora da to je onaj istorijski trenutak o kome smo govorili, da, i vizionarstvo. Tako je. I lobiranje, to je ono što, to je nova reč Ivana, jel te? Bez toga se ne može, bez toga Jasmina. Se ne, i direktnog kontakta. Koga on više nije pozvao ovde? Pa dolazio je i Petar Stambolić i Draža Marković, dolazili su Žima Vasilju i dolazili su svi ovde. Išao je kod njih, molio, on meni je rekao jednom, e bre Božiću, ma mora da klekneš kad treba, klekni i moli, a tu da se vraćaj uspravno. Vrati se uspravno jer ćeš doneti nešto dobro, a tamo te niko ne vidi. Kako god bude, bitno je da ti praktično dobiješ zašto si pošao. I to je velika stvar. Da, ovo je naravno učenije. Kažite mi, Ivana, ko će sve biti na promociji ove knjige i zašto otvorili ste nešto, htjeli ste da mi kažete da, nešto ne, javno, vama važno? Htjela sam da se nadovežem na Čika Nikolin ovo izlaganje, u tom smislu što koliko god da prođe vremena i godina, i da se promene društvene okolnosti koje smo malo pre pominjali, ipak nešto ostaje zajedničko i vredno za te ljude koji su predviđeni ili koji bi trebalo da vode grad ili naš kraj u ovom slučaju, evo Deska Petrovića do današnjih dana, znači ličnost koja treba da vodi grad na osnovu ličnosti Deska Petrovića i sadašnjeg iskustva koje je pomenuo Čika Nikola Božić, govore o tome da to treba da bude ličnost koja je pametna, razumna, koja pre svega osjeća šta gradu treba i šta treba sugrađanima, građanima Pirota koji srcem i srcem osim mozgom razmišlja onome šta treba gradu, mudar, pametan, razborit, i to se nije promenilo do današnjeg dana, mislim ni u kojoj sredini, pa ni kod nas. A što se tiče same promocije, rekli smo sutra u galeriji Čedomir Krstić od 18 sati, o knjizi će govoriti pored Nikole Božića i Jovan Vasić koji je lektor i korektor ovog izdanja. Naravno, uključit ću se i ja kao domaćin i organizator i kao direktor Istorijskog arhiva u Pirotu. Odlomke iz knjige čitat će Bojana Mitić, diplomirani filolog. Očekujemo dosta ljudi, jer još ima ljudi koji su bili savremenici, saradnici Desimira Petrovića i još uvek su u životu. Ima puno prijatelja, saradnika, saradnika arhiva i svih tako nas, da će, naravno. Sigurno se biti jedna, kao jedna mala tribina. Očekujemo zanimljivu promociju i evo ja prenosim i pozdrave Čika Borine i njegovo mišljenje da će knjiga naići na veliko zadovoljstvo kod najvećeg broja naših sugrađana. Nadamo se sugrađana. Da će odrediti doći. Neće. Neće, jel te? Neće, da neće. Ali neće. Najverovatnije da neće, zato ga nisam ni pomenula kada dobro, sam rekla dobro. Ko će govoriti o knjizi. Dobro. Krhkog je zdravlja. Da. Samo mi recite za kraj, arhiv ima u petak još jedan događaj, o čemu tako, se radi? Naš arhiv je u petak 28. septembra domaćin sastanka podružnice Arhivističkog društva Srbije. Biće nam gosti kolektivi arhiva iz Zaječara, Prokuplja, Vranja, Niša i Leskovca i naravno biće naš kolektiv. Pripremljen je sastanak, teme su vezane za savremeni trenutak arhivistike, ima dosta tu problema, nedoumica i trebalo bi da razgovaramo o tome. Osim toga što će biti sastanak radni u maloj sali u restoranu Bianca, planirali smo da i naše goste provedemo gradom, zakazan je obilazak muzeja Ponišavlja i posmatranje, gledanje i prisustvo na arheološkoj postavci u Gradiću. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Hvala vam što ste nas pozvali. Hvala.
Jeste se podsjetili kako igra naš folklorni ansambl iz Doma kulture? E, upravo tako su igrali i u Lisabonu. A od 11. do 16. septembra, bio je festival u Lisabonu, u Portugaliji. Prvi put su organizovali međunarodni festival i tamo su bili naši folklorci. Evo, utiske nam prenosi Miško Ćirić, direktor Doma kulture. Taman kad je se završio naš veliki međunarodni festival u avgustu, a vi ste već krenuli na novi folklorni festival. Recite našim gledalcima gde ste bili, koliko je to trajalo i čime ste se predstavili? Pa, tako je, mi smo posle našeg folklornog festivala imali malo vremena da se pripremimo da odemo na festival u Portugaliji, u Lisabonu, u pitanju međunarodni festival mediteranskih zemalja. Sad, u duše, nema neke veze Srbije trenutno sa mediteranskim zemljama, ali, Bože moj, i mi smo pozvani, mi smo predstavili Srbiju, znači jedini ansambal iz Srbije smo bili mi, uz nekih 12 ansambala koji su trebali biti tamo, nažalost, očito neki nisu se pojavili, ne znam, Grci nisu bili, ne znam koji još par ansambala koji nisu došli, vjerojatno zbog dalekog puta koji smo i mi nažalost morali da prevalimo. Naravno, mi smo se predstavili našim igrama, naši sugrađani znaju šta sve možemo mi da izvedemo, tako da smo zaista izazvali prijatno interesovanje kad je njihova publika u pitanju. Festival je bio od 12. do 16. septembra, mi smo došli u 11. u nekim večernjim satima, 17. ujutru smo otišli, imali smo jedan nastup u poslepodnevnim satima, što je bilo zaista malo čudno, negde u nekih 16 sati smo se predstavili, posle toga smo imali dva večernja koncerta, tu nažalost nisu imali razumevanja, pošto smo igrali dve igre, bilo je potrebno da se momci i devojke presvuku, međutim nisu nam dali tu neku pauzu da imamo za preslačenje, tako da su te dve igre odigrane u istoj nošnji, ali dobro, tako je zahtevao organizator. Imali smo jedan javni čas gde je isto dosta ljudi sa strane se ovako priključilo da vežbaju neke naše igre. Takođe je bilo predstavljanje narodnih nošnji, svaki od učesnika je dao po jedan par muških i ženskih nošnji. I mi smo imali jedan, da kažem, solistički nastup u centru Lisabona, smo mi odigrali, da kažem, jedno-dva kola, tako da smo i tu imali neku publiku koja nije očekivala jedan takav nastup. Tako da sve u svemu, kažem, možemo da budemo zadovoljni onim što smo mi prikazali. Festival je interesantan, nije ni nalik do duše na našem festivalu, sasvim drugačije je zamišljeno, sve se odigravalo u jednom sportskom centru, velikom sportskom centru, znači to je nešto tipa kad se sastave naš stadion Radničkog, ne znam, i hala i deo kod gimnazije, da kažemo, omlenski stadion, da ne mogu da se setim. Znači, to je sve otprilike u jednom. Pa, što se ljudi tiče, nažalost, nije bilo interesovanje toliko veliko koliko bi je za očekivati kad je u pitanju Lisabon. Lisabon, kažu da u osnovni deo Lisabona ima nekih 500.000 stanovnika, a sa okolinom ima do 3 miliona se prostire, tako da smo mi zaista očekivali da sve to bude prepuno. Nažalost, nije bilo tako, ali dobro, njima je to prvi festival, tako da imaju vremena, naravno, da se poboljšaju. Pa kažem, zamisao je neka bila da od 11 sati prepodne do 11 sati uveče svi ansambli budu tamo, da se predstavljaju na tim pozornicima. Tamo smo imali i organizovani ručak i večeru, to je u okviru sportske hale, su napravili kao tipa catering, imali su još neke dodatne aktivnosti, kažemo, to prikazivanje nošnji, ne znam, policija se prikazivala svoje neke svoje stvari, moglo je da se kupi, da se pojede i da se popije, narodna radinost i tako dalje. Znači, bilo je dosta nekih tih aktivnosti. Najbitnije za nas je bilo to da smo morali od 11 ujutru do 11 uveče da budemo tamo, što je zaista iziskivalo napor, pogotovo što smo mi bili udaljeni 20 km od Lisabona sa spavanjem.
Doduše, mi smo imali zaista sreće kad je spavanje u pitanju. Spavali smo u nekom hotelu na ušću reke Težo u Atlantski okean, zaista nam je bio predivan pogled. Mislim, nije hotel tipa bungalova, dvokrevetne i trokrevetne sobe, tako da smo zaista, taj deo smo imali dobar. I kažem, jedino što smo volili tih 20 km na tamo i od tamo da idemo. Imali jedan dan, smo imali i za obilazak Lisabona, tako da, kajem se osvijemo, zaista divno smo se proveli u Lisabon, mislim da smo zaista dobro predstavili i pilot i Srbiju, nije bilo nikakvih problema s naše strane, a naravno, jedini problem je dugačak put, je nekih 3.500 km, odnosno više, nekih 7.700 km smo ukupno prešli, tako da je to zaista bilo naporno, ali vredelo je sve to videti. Sigurno, koliko je išlo ljudi odavde? 30 ljudi je bilo iz Doma kulture, nekih 27 iz ansambla je išlo i još tri, ja i još dva radnika Doma kulture, tako da zaista je ansambl bio... Prikazali ste staroplaninske igre, jel te? Tako je, prikazali smo staroplaninske igre. Znaju naši sugrađani na našem folklornom festivalu ono što predstavljamo, znači tamo smo predstavljali, bilo interesantno i sa oratnicama kad smo se pojavili. Sve u svemu, publika koja je bila tamo je bila zadovoljna, znači bilo je to više aplauze i tokom koncerta, a i posle završetka koncerta, znači kad se siđe sa bine, zaista je bilo dosta aplauza. Mogu da kažem, ja se fasciniram tom binom koju su imali, ne samo ja, nego i svi momci i devojke i mi iz Doma kulture, zaista ogromna bina, to bi zaista bilo prelepo kad bismo mi imali mogućnost da imamo takvu binu. Nažalost, morat ćemo da se zadovoljimo našom binom, kojem bina osvetljenje, ono je zaista bilo na nekom vrhunskom nivou. A recite mi, kada je u pitanju festival, jesen ima prvi festival, kažete da je drugačije osmišljen, šta je u stvari to što ste mogli da vidite, što bi eventualno moglo ovde kod nas da se primeni na naš festival i koliko se razlikuju naš festival i takav, recimo, portugalski festival? Pa, kažem, njihov festival je, na primjer, otvorio ministar kulture Portugalije, što je zaista, znači, samo to otvaranje bi trebalo da da neki veći značaj jednom takvom festivalu. Međutim, otvaranje je bilo tako što su po jedan par iz svake zemlje u jednoj prostoriji, da kažem, medija centru, su bili prisutni uz neke goste koje su pozvani od strane CIOF-a Portugalije i organizatora, tako da je to otvaranje bilo tu, a mi smo imali te neke šetnje, da kažem, defile oko kruga tog stadiona. To što sam malo pre spomenuo, taj prvi dan kad smo imali nastup, znači mi smo imali defile oko stadiona, onda smo stali pored te bine i održan je taj neki mali koncert. Onog trenutka kad smo se mi popili na binu, sledeća grupa je pošla dalje, defile oko stadiona, tako da kažem, nije na taj neki naš način kada smo svi zajedno, kada svi zajedno učestvujemo u defileu, kada svi zajedno učestvujemo i u programu, kada se posle toga, ne samo posle toga, nego i tokom doručka, ručka, večere, družimo, posle večere smo imali, kod nas znate da ima i to neko druženje, tamo nažalost toga nije bilo, jesmo svi bili na tom istom mestu, ali nekako je falilo je to druženje. A naravno, kažem, zaista su se potrudili od smeštaja, bar kad smo mi u pitanju, za razliku od duše drugih ansambala koji su bili smešteni u nekoj aktivnoj vojnoj bazi, oni su bili nekih 40 km od Lisabona, su se, na primjer, pobunili, pa su i oni prebačeni u ovom smeštaju gde smo mi bili. Ali, kažemo, taj njihova neka zamisla od 11 do 11 sati je zaista mnogo tokom dana da se to radi, ali tu je trebalo da bude mnogo više druženja, nažalost, to je falilo. Kod nas je nekako dao što smo manji grad, pa je više, ovako znam, čini mi se da je kod nas spontanije, da je sve prirodnije, da se ljudi zaista upoznaju, i ne samo ansambli međusobno, nego i naše sugrađane da se upoznaju sa tim drugim kulturama. Ovde je toga malo možda falilo, pa kažemo, imaju oni vremena, imaju i novca i vremena i resursa na kraju krajeva, tako da sigurno će i naredni festivali verovatno njihovi biti mnogo bolji.
mi verovatno nećemo otići tamo zato što je zaista put je zaista bio naporan. Mi ćemo u sledećim trenucima putovati do sela Gnjile. Tamo radi istorijno odeljenje osnovne škole Vuk Karadžić, ima 20 mališana od 1. do 4. razreda sa njihovim učiteljicama. Našli smo ih upravo na velikom odmoru i samo da vidite, poštovana deco Pirota, kako izgleda veliki odmor u selu Gnjile. Pravo uživanci. Pogledajte. Kako se zoveš? Luna. Luna, jel? Svakoga dana na velikom odmoru se ljuljaš na ljuljaškama? Da. I kaži mi, kakvo je to uživanje? Lepo. Koji si razred? Drugi. Kako se zoveš? Marta. Marta, koji si ti razred? Koliko je vas u odeljenju i kako je ovo ljuljanje na velikom odmoru? Ja sam drugi razred, u odeljenju nas ima pet. I... Se ljuljaš ovako na velikom odmoru svakog dana? Da. Si bila u školama u gradu ili postoje ljuljaške tamo? Ne znam. Nisi bila? Ne. Nisi bila. Ne postoje tamo ljuljaške. Vidimo ovde šta sve imate. Ljuljaške i šta još? Klackalica, pentralicu. Ceo parkić, jel da? Jel dolaziš ovde da se zabavljaš i kad ne ideš u školu? Ne. Anđela, i ti veliki odmor koristiš za ljuljanje? Da. Ti si koji razred? Drugi. Ovo je izgleda ljuljaška za drugi razred, jel? Ne znam. Dobro. Živiš ovde u Gnjilanu sa porodicom? Da. I kako ti se dopada tvoja škola? Dobro. Lepa je i ima puno drugara. Tako je, i lepa škola unutra i učionice, jel da? Da. I učiteljice. Dobro. Jel dolaziš ovde da se igraš i kada ne ideš u školu? Ne. Samo kada si u školi. Lano, kaži mi, molim te, kako se sve zabavljaju deca u Gnjilanu kad je veliki odmor? Pa igraju fudbal, igraju žmurke između dve vatre i tako. Vidim, ima ti veliko igralište. Da. I šta sve? Klackalice, ljuljaške, pentralice i to. Koji si razred, Lana? Drugi. I ti si drugi razred? Pa sve koje smo snimali, dosta svi su drugi razred. Jedni se ljuljaju, jedni klackaju, jedni se igraju loptom ovde. Da. Kaži mi, molim te, kako je ovde u vašoj školi u Gnjilanu? Pa dobro. Šta je tako lepo? Vidimo da je škola prelepa. Pa lepo je, zato što se mi mnogo na odmoru igramo lepo i zabavljamo. A učenje? Da. I učenje, naravno. Da. Koliko ima drugara u školi? Pa oko 20. Fino. Nisi otišao u grad da ideš u gradsku školu u Karadžiću, nego si ovde. Zašto su se tvoji odlučili da ostaneš ovde gde vidimo jako? Pa zato što mi je tu najbliže. Imam tu i baku i deku. Da, ima ko da bude sa tobom, jel tako? Da. Odlično. Od petog razreda ćeš ići dole u školu, jel tako? Da. Mhm. I kaži mi, da li idete u šetnje, kako ovde učite? Pretpostavljam da učite malo i u prirodi, jel? Da, idemo da gledamo i sve oko nas, brda, planine i drugo nešto. I životinje, jel tako? Sve da. Ono što tvoji drugari u gradu ne mogu. Mhm. Pa šta možeš da im kažeš? Hoćemo da ih pozovemo da dođu nekad u goste da pogledaju životinje. Da. Bilo bi lepo, jel da? Da, igralim se. Evo nas u osnovnoj školi, odnosno u istorijnom odeljenju osnovne škole Vuk Karadžić ovde u Gnjilanu. Dvorište puno dece, dečija graja, veliki odmor, oni se ljuljaju, klackaju, igraju loptom i čini se potpuno drugačije nego u gradu. Kažite mi koliko je ovde dece, koliko prvaka i koliko je živa škola? Ovako, ima 20 učenika ukupno u školi, 7 prvaka.
Škola je još uvek živa, veoma je lepa, nova, pre neku godinu je renovirana u potpunosti i uslovi su izvanredni za decu. Što se tiče same zgrade, tehničkih uslova, imamo i projektore, kompjutere, sve što je sad najnovije, da kažemo. Ali deca ne uče samo od kompjutera, deca najbolje uče, da kažemo, kada nešto vide, urade, a ovde kako imaju priliku da, eto, baš kao što i moja učenica rekla, da nauče nešto iz sveta oko nas, o reljefu, da nacrtaju, da uživaju u lepotama jeseni kada pišu sastave i jednostavno, eto, i na svakom odmoru da se lepo izigraju. Iznad škole vidite borova šuma, što je, nemaju u gradu, ptičice cvrkuću, trava miriše na cveće i to je nešto što je nezamenljivo. A svi đaci sa kojima sam razgovarala i koji su završili školu u izdvojenim odeljenjima, to jest u selu, imaju veoma lepe uspomene na taj period. Svako od njih je napredovao u skladu sa svojim interesovanjima i zalaganjima i niko ne žali što je išao u selu u školu. No, ovde sigurno neće žaliti, pošto je škola izuzetno lepa, zgrada je modernizovana i sređena. Čini se da ni u gradu nema ovakvih uslova. Jeste, i grupe su manje, deca mogu lepše da se upoznaju, da se druže, sve probleme možemo nekako lakše da rešimo. I kada je manja grupa, oni nema toliko, da kažemo, agresivnosti među decom, netrpeljivosti, jer zaista sama mala grupa, a i okolina, priroda, utiče da deca budu smirenija, staloženija, mogu da se istrče lepo, da se izigraju i posle da na miru uče. Lepo. Dakle, prvi i treći razred, a drugi i četvrti uče, je li tako? Dva su odeljenja. Kako se zove vaša koleginica? Radica Vidojković. Prva promocija stripa Duge noći crne zastave i koncerta grupe Smak Tribute Benda biće, autor ovog stripa je Dejan Stojiljković, bit će u Pirotu 29. septembra od 19 sati u holu Doma vojske. Vi sami znate da ova knjiga koja je objavljena pre nekoliko godina, Duge noći crne zastave, govori o bici za Pirot iz 1386. godine. Odmah po predstavljanju stripa bit će održani koncert kao i promocija singla Oslobodi me. Dakle, koncert počinje u 21 sat u holu Doma vojske. Dakle, od 19 sati je promocija stripa, a od 21 sat je i koncert grupe Smak Tribute Benda. Organizator turistička organizacija Pirot, a izdanje stripa i albuma i singla pomogao je i grad Pirot. Što se tiče servisnih informacija, ekipe hitne pomoći su u poslednje 24 sata obavile 46 pregleda, od toga je bilo 22 kućne posete, a javljali su se uglavnom pacijenti sa povišenim krvnim pritiskom, povišenim temperaturama, astmatičari, bolesnici sa alergijama, hronični srčani bolesnici, oni koji su imali glavobolje i manje povrede. Iz elektrodistribucije kažu da će danas bez napona povremeno biti od 8 do 15 sati deo sela Sukovo i Bukovo. Iz javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija kažu da zbog izrade priključka na vodovodnoj mreži bez vode će biti od 9 do 13 sati ulica Cirila i Metodija, a od 10 do 14 selo Gnjilan. Temperatura u ovom trenutku je samo 11 stepeni. Minimalna temperatura tokom noći bila je 6, a maksimalna juče čak 29.
Evo da pogledamo kako nas vreme očekuje u narednim danima. To je sve za današnje izdanje emisije Boja grada. Ostanite dalje uz program televizije Pikano. Prijetno. Thank you.